Veoma lep dan i dosta ljudi i meni je čast što sam kao predstavnik grada domaćin u ovom viševekovnom svetom manastiru Svetog Jovana Bogoslova. Nema puno manastira u Srbiji koji su posvećeni ovom velikom svetitelju i apostolu i meni je zadovoljstvo i bila je velika i dobra i lepa služba tu i vladika. Zadovoljstvo mi je što sam predstavnik grada u jednom, da kažem, ponovo velikom manastiru, ali zbog toga što i zbog ovog manastira mi negujemo našu kulturu, zbog njega se zovemo i Mali Jerusalim i on ima veliku kulturnu, istorijsku i versku vrednost. U poslednje vreme ima i veliku turističku vrednost jer dosta ljudi dolazi ovde. Kao što vidite i danas, dosta se ljudi okupilo i ja želim svima koji su bili ovde, svima koji će vas da gledaju i slušaju srećnu slavu i da u mnogim lepim danima koji predstoje budemo zajedno okupljeni oko lepih stvari. A ja se upravo trudim kao predstavnik grada da budem sa narodom i da svojim ličnim primerima pokazujemo da negujemo veru, ali da negujemo i svetinje. I u proteklih 10-15 godina gradska uprava, odnosno grad Pirot je preko budžeta mnogo izdvojio sredstava i mnogi naši manastiri, mnogi naše crkve su obnovljeni, ali još je veća radost kad vidite duhovnu obnovu i kad vidite koliko ljudi koji su ovde i stari i mladi.